Ok, pozdrav moji dragi ratnici svetlosti. Jako me je inspirisala, mislim da je danas, pa nisam sigurna, Joe Max na komentarima mojim za ova dva videa koja sam napravila, znači kako postići svoje ciljeve. Ona je na to odgovorila, kaže ovako: sve je to divno i zvuči jako logično, ali šta kada se nađeš u bezizlaznoj situaciji, kada jednostavno ne znaš šta je ono šta najviše voliš da radiš, šta najviše od svega želiš za sebe. O tome, znači, pričam u ovom videu. I sama sam se našla u toj situaciji i odgovor je vrlo jednostavan, koji nam daje Abraham i sa kojim se ja apsolutno slažem, a to je you can never get it done. Znači, nikada ne završite taj svoj neki kontrast je večan. Znači, non stop nešto želimo i non stop nešto novo, neku novu ideju dobijemo i non stop se nešto menja u nama i non stop nešto drugo sretnemo, vidimo, doživimo što nas u nama, znači, inspiriše da poželimo nešto sasvim peto. To je najveća greška koju nas uče kada smo mali. A šta ćeš ti da budeš kad porasteš? A šta bi ti hteo? A šta? To ne postoji. Ne postoji, ja duboko verujem u to, ne postoji jedna jedina stvar koju bismo mi želeli da radimo u ovom životu i sad eto da kažemo tu stvar i sad ceo život tako radimo tu stvar. To je prosto nemoguće. To je jako siromašan život, to je jako ograničavajući život i mislim da je to prva stvar koju treba sebi da ucrtamo u glavu, to je da je sasvim normalno raditi milion raznih stvari u toku života. U toku godinu dana, ne u toku celog života. Kao što sam rekla, znači da to je prosto kao kad bismo suzbijali svoju potrebu da, na primjer, se družimo sa ljudima ili da dišemo ili ne znam šta. Znači, to je toliko prirodno i utkano kroz nas i u nama. Zato što mi non stop gledamo te neke nove stvari. Abraham to kaže kontrasti. Kontrasti su ono što, na primjer, vidite nešto, svidi vam se, poželite, nemate još put do toga. Znači, dolazite do toga. To je taj kontrast. I to je u suštini smisao života, to je što je smisao našeg postojanja. Samim tim, znači, poništava se cijela ta filozofija da jedan čovek, jedno zanimanje, ceo život. To je dosadno i to je nemoguće. Ja sama po sebi, znači ja ne znam, ja sam se toliko opterećivala šta bi ja, kako bi, pa sviđa mi se ovo, pa i ovo mi sam dobra, a ovo bi žela, a ovo je možda, gde je manji rizik, gde je veći rizik, gde je, koji su mi uslovi, šta bi bilo ja, majko mi, znači glava da mi eksplodira a svo vrijeme sam se osjećala neispunjeno i svo vrijeme sam se osjećala kao da mogu još više, a ne radim. Tako da, mislim da je to u startu onako nešto što treba da raščistimo sa sobom, a to je da je okej se baviti mnogim stvarima, jer svi smo kao, imamo to neko gotovinsko razmišljanje, sad i odmah i sve i ne znam šta. Kada mi u suštini treba prigrlimo život i taj neki napredak koji to je prosto život. Uradiš jedan korak, pa drugi, pa treći, shvatiš da to nije to, ne sviđa ti se toliko, uživala si, kažeš hvala ti, uživala sam, ali sad želim da radim nešto drugo. Pređeš to drugo, radiš to neko vreme i šta znam. Ma kakvi mi to uplićemo sve i druge ljude i okolnosti, uplićemo i šta će drugi reći, uplićemo a šta ako u budućnosti bude, ne znam, živimo na, ne znam, 45. dimenziji. Kad sve ono što je potrebno da uradimo jeste da živimo sada, da sada budemo srećni, da sada uradimo taj jedan prvi korak koji sam spominjala, znači u tom svom videu kako ostvariti ciljeve, da uradimo taj jedan korak koji je u suštini najbitniji, koji nas gura dalje, inspiriše dalje i na kraju pomaže nam da zaključimo šta je ono što bismo sledeće hteli da radimo. Jer to je ključno pitanje, da pitate sebe šta je sledeće što bih radila. Znači, u trenutku kada osetite da vam se ovo što trebamo raditi, čime se trebamo baviti, više ne dopada. Šta bih sledeće radila? Šta bi ti vi na sledeće radila? Šta bi ti volila? U čemu bi uživala? I tako, znači, bukvalno da živite život. Dalje, znači, Joe Max na kraju svog komentara kaže još nešto interesantno, a to je, kaže, možda smo mi previše dugo potiskivali ono što najviše želimo da radimo kao neku vrstu luksuza, jer u društvu u kom živimo vlada pragmatizam, pa smo tako i zaboravili koji je beše naš san. Mislim da je ovo isto interesantna stvar, a to je da imamo tu neku naviku, tako smo učeni, jel, naravno, da stalno razmišljamo kao šta je najzgodnije, šta je najjeftinije, šta je najlakše, šta je, ne znam, najpraktičnije, šta je najekonomičnije, šta se najbolje plaća, da to.
šta se najbolje plaća. Znači, ja mislim da je to sam čula zilion puta, znači, od drugih ljudi, a to ti se ne isplati, to ti se ne isplati, to ti se, ma brate, isplati se. Šta hoćeš da radiš, isplati se ako si najbolji u tome, ako si jedan od najboljih, ako si sav u tome, ako se posvetiš, ako se trudiš, ako učiš, ako napreduješ, a ne da stagniraš. Znači, ne postoji to takvo stanje vlada, ok, društvo i šta znam, ali to ne mora da važi za nas. Jednostavno, batalite to razmišljanje i prosto kako da kažem, mislim, kad bismo stalno sebe tako pitali, kao, šta mi izgodno, prosto živjeli bismo neki život, neke 45. osobe, a ne nas. Znači, to nije što je nešto, neki naš prvi izbor ili neka naša, odluka, mislim, iskrena, autentična naša, nego ne znam kako bi trebalo i šta je znam. I onda, naravno, vremenom potiskujemo svoje snove, ali to je neminovno, gušimo tu neku muziku u sebi, gušimo kreativnost, gušimo svoje talente, non stop ubeđujemo sebe kako nismo dovoljno dobri, kako to ne bi trebalo, kako je to rizično, kako je kum uradio to pa i ne znam šta, ili je ovaj rekao da ne, i takve stvari. Mislim da to sve treba da batalimo, da treba da prigrlimo ovaj život sa radošću, znači da kažemo sebi, ok, živim sada, u ovom momentu, hoću da se bavim tim i tim i bukvalno to krenete da radite. A šta će biti u budućnosti, gde će vas to odvesti, kako će se događaji poređati i takve stvari, to prepustite, znači životu, prepustite zakonu privlačnosti. Vaš posao je da radite od čega vam je osmeh na licu i nešto što vam pričinjava zadovoljstvo i nešto od čega su vam misli pozitivne i na kraju krajeva vaša vibracija, jer tako onda najbolje privlačite svu moguću dobrobit na ovom svetu. Eto, to je što bih rekla za Joe Max i baš mi je to interesantno što je pitala, tako da eto, toliko o tome. Ćao!